ovoj dojavi o bombi pričat ćemo i sa našim gostima, ali pre nego što ih predstavimo da kažemo i ovo, umirili, zapravo da citiramo predsednik Aleksandar Vučića koji se juče obratio javnosti, kaže: umirili smo tržište energenata, imamo veoma pristojne cene u odnosu na region, a od namirnica imamo svega i uskoro ćemo odobriti i kontrolisati izvoz u zemlje regiona. Poručuje ovo juče predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Predsednik je takođe istakao da je teško, ali da je tržište energenata umireno. Osvrnuši se na rast cena nafte u regionu, kaže da kod nas dosta sporije raste. A vest koja je došla iz Bugarske da će ta zemlja zatvoriti protok ruskog gasa ni malo nije dobra za Srbiju, istakao je Aleksandar Vučić. I upravo ove informacije koje smo čuli povod su da i sledeće minute posvetimo ratu u Ukrajini iz našeg ugla. Sada su naši gosti Slobodan Samardžija, nekadašnji dopisnik Dnevnog lista Politika iz Moskve. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Milan Urošević, narodni poslanik u poslednjem sazivu. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. I Dragan Šormaz, član odbora za spoljne poslove Narodne skupštine Srbije u poslednjem sazivu. Dobro jutro i hvala i vama što ste došli. Gospodine Šormaz, hajde da krenemo od vas, da čujemo kakav je vaš komentar na ove lažne dojave o bombi na letu za Moskvu, više puta ponovljene. Dakle, nije jedan slučaj, već se to sad već ponavlja. Pa mi smo jedina država u Evropi koja nije uvela sankcije Rusiji, tako da... Ovo je neka kazna za... Pa ja mislim da je to reakcija. Znači, to je verovatno reakcija. Dojava je za te avione isključivo za one koji lete za Moskvu, ni za jedan drugi. Znači, svi drugi koji putuju sa Srbijom su sigurni, nemaju problema. Ovo je samo kad sednu na avion za Moskvu, moraju da uzmu, da ukalkulišu taj rizik da će možda biti vraćeni na beogradski aerodrom, jer takve su procedure. Kao što smo u ova dva slučaja, ali sad dok li to može da ide u nedogled? Pa dogod mi ne odlučimo da više ne letimo za Moskvu, to će tako da bude. Ali odakle, znamo li zapravo s koje adrese stižu ovakve dojave? Pa ne znam, za prvu dojavu sam razumeo da je neko iz Srbije poslao, za drugu da je mail iz Ukrajine. Dobro, dakle onda u skladu sa ovim što ste i prvo rekli. Evo ga možda doključimo na slično pitanje i gospodina Samardžiju, s obzirom da ste dugo živjeli i radili kao dopisnik iz Moskve. Kako vi sad gledate na ovu situaciju? Eto, da ne možemo mirno da otputujemo ni u Moskvu. Ok, razumljiva situacija zbog rata, ali konkretno ne sumnjamo da imate dosta prijatelja tamo. Šta oni kažu na sve ovo? Pa da se razumemo, ovo je očigledno pritisak na našu zemlju koji dolaze očigledno od onih zemalja, odnosno od onih, što bi se reklo, struktura koje insistiraju da se Srbija priključi NATO, odnosno da se protiv Rusije izjasni. Mislim, što je potpuno besmisleno, naravno. To je očigledno pritisak na koji smo mi navikli, odnosno nismo navikli, ali koji trpimo još i od vremena rata u Bosni i Hercegovini, pa i Hrvatskoj pre toga. Jednostavno, na zapadu ne mogu da prihvate nikako, odnosno ne na zapadu, ne bih to bukvalno u NATO-u, ne mogu da prihvate da Srbija može da bude samostalna zemlja koja odlučuje samo o svojoj sudbini. Jer NATO ne dozvoljava nikome da tako odlučuje, odnosno čak nije ni NATO, nego Amerika. Jednostavno, prema tome mi se batrgamo kako možemo. E sad, to su jednostavno... A kako smo onda videli, evo, devetoro poslanika u Evropskom parlamentu traži od Unije da zamrzne pregovore sa našom zemljom i da obustavi se finansijska pomoć, odnosno kažu da se kazni Srbija zbog Rusije, eto, to traže liberali u Evropskoj Uniji. To je upravo ta priča. Jednostavno, oni ne mogu da prihvate... Pa može to imati potrebnu snagu? Najjači liberal u Evropi je Macron, samo da znate, čisto da kažem. Mi smo jednostavno zemlja koja ima neko svoje određenje. Da se razumemo, ne zbog toga što je u ovom trenutku situacija politička u zemlji takva, nego jednostavno takvi smo kroz celu istoriju. Zbog toga smo i dobijali to što smo dobijali. Ali, jednostavno, mi smo takva zemlja i mi smo navikli tako da se ponašamo i sve... Gospodin Šormaz, nikako da se složi kad se pominje nas. Pa nije tačno. Znači, prvo mi smo uvek bili sa... Nije tačno. Ako ćemo pričati o istoriji, nije tačno. Nije tačno. Nije tačno. Dobro, ne moramo da podižemo to. Kroz istoriju je... Pa zato što neću više nikada da dozvolim prorusku propagandu u Beogradu. Ovo je najobičnija propaganda. Ovo je najobičnija propaganda. Ovo je najobičnija propaganda. Iz prostog razloga što je Srbija u Prvom svetskom ratu i u Drugom svetskom ratu bila saveznik
svima, nije bila sama, nije bila samostalna, nije odlučivala na takav način, zato što je Kraljevina Jugoslavija prva formirala, možemo reći, NATO na tlu Evrope posle 1918. godine Malu Atlantu, gde je napravila savez sa Čekoslovačkom, Rumunijom, Grčkom i tako dalje, da bi se branila vojno. Sad ste rekli da je oformila... Pa nisam rekao to, nego sam rekao praktično prvi NATO. Znači, prvi vojni savez zvaničan na tlu Evrope je formirala Jugoslavija. Znači, to su ovo sve. Da je Srbija bila, ne znam, vezana, ne znam kako za Rusiju, su zablude. Nije tačno. Znači, do 1941. Jugoslavija nije imala ni diplomatske odnose sa Rusijom. Od 1948. Od 1948. do 1954. više vojnika Jugoslavije poginulo na granicama Mađarske, Bugarske i Rumunije. Ali ne na njihovim granicama. Na granicama našim. A oni su pucali na nas. Oni su pucali na nas, nego što je ljudi poginulo u bombardovanju Srbije 99. Ovo su podele koje imamo uopšte. Nisu to podele, ovo su istine protiv ruskih laži. To je onda istina kada pričamo o zemljama Zapada. Ako s jedne strane imamo te neke... Evo pitajte Milana. Pitaćemo i njega, pitam i vas. Dakle, ako s jedne strane imamo nešto što nam govori u svrhu toga da Rusija jeste u određenim okolnostima stala na našu stranu, u kojim situacijama je Zapad stao? U kojima je stala na našu stranu? Znači, Zapad je stao na našu stranu 14. godine, 12. 13. Znači, kako je 40.000... A možda da pređemo ovu neku noviju istoriju, na primjer. Pa Zapad staje svakog dana na našu stranu. Zapad staje, evo ja ću da vam pokažem kako Zapad staje na našu stranu. Evo ga grafikon koji govori o tome kako Zapad staje na našu stranu. Trgovinska razmena sa zemljama Evropske unije, trgovinska razmena sa zemljama CEFTA, odnosno zemlje okruženja, a onda vidite gde je Rusija. Od Rusije kupujemo gas i naftu, a Rusija prodaje gas i naftu i zemljama koje su uvele sankcije toj istoj Rusiji. Tako da, pričati o tome kako to Zapad, kako to Evropa, kako to Amerika pomažu nas i kada su nam bili saveznici, pogledajte samo neka svaki građanin u svom okruženju, u svom gradu, u svojoj sredini pogleda makar jedan objekat javne namene, da li će pronaći negde zastavu Rusije da piše ovo je finansirano parama ruskog naroda? Naći će takve table sa natpisima da je to finansirano sredstvima građana Amerike, sredstvima Evropske unije, brojne donacije Japana, Norveške i tako dalje. Brojne donacije, investicije koje dolaze u Srbiju, dolaze takođe iz Evropske unije. Dobro, zato što je to put kojim se mi svakako krećemo. 17,4 milijarde eura, 70% svih investicija koje dolaze u Srbiju, dolaze iz zemalja Evropske unije. I onda na to pogledamo, dodamo Ameriku, Norvešku, Tursku, koje su takođe članice NATO-a i dođemo do cifre 80. Pa onda govorimo o Nemačkoj, Italiji, Japan i tako dalje. Ne finansiraju oni nas kao članice NATO-a, nego kao zemlje koje imaju interes. Pa nije ovde tema NATO-a. Ne pričamo NATO. Pričamo o interesima naše zemlje. Govorimo o interesima naše zemlje. Gospodine Samardžija, gde je onda ovde moral, s obzirom da Zapad kupuje gaz od Rusije, a onda ujedno Zapad uvodi sankcije Rusiji? Kako to onda tumačite? Pa to vam je jasno na koji način se ponaša Zapad. Jednostavno, Zapad ide samo do onoga dok li ima svoju korist. Mislim da se razumije, to nije ništa sporno. To je logično, gospodine. To je logično. Hajde da i mi to uradimo. Tu nema, pa ako nam dozvole. Ja mislim da mi to trenutno radimo, da Srbija danas vodi dobru spoljnu politiku. Ja lično, to sam izjavio i prvog dana kada je Rusija započela agresiju na Ukrajinu, smatram da naša država treba da se pridruži sankcijama i uvede sankcije Rusiji, uskladi svoju politiku sa politikom zemalja Evropske unije. Čitava Evropska unija je uvela sankcije. Te sankcije nas ne bi koštale jer i oni koji su, ponavljam, uvodili, odnosno već uveli sankcije Rusiji, nastavili su da uvoze ruski gas i rusku naftu, tako da ni mi ne bismo imali taj problem. Naši ekonomski, pre svega, interesi su na Zapadu i mi, zvanična politika ove države je priključenje Srbije Evropskoj uniji. Shodno tome mi moramo da usklađujemo politiku sa Evropskom unijom, sa zvaničnom politikom Evropske unije, iako to nije naša obaveza u ovom trenutku. Moje lično mišljenje je da je dobro da to uradimo bez obzira što ta obaveza danas ne postoji. Sve vrednosti srpskog naroda, sve vrednosti srpskog naroda su vezane za slobodu, za demokratiju,
za istinu, za pravdu. A to znači, ima samo na zapadu. Sve to je samo deo evroatlantskog sveta. Sve ostalo je mrak. Znamo. Zločin, na pitanju diktatura, naših spornih znači, tema, kao što toga, je, na primjer, pitanje da Kosova deo, i Metohije, čija podružu znači, imamo znači, u tom. Vrlo je lako rešavati pitanje Kosova i Metohije. Tom podrškom manipuliše Rusija. To je manipulacija najobičnija. I prosto, evo, reći ću vam jednom rečenicom. Nama Rusija ne treba u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Kako? Ako to, prvo zato što se tamo ne rešava. No. Drugo, zato što Rusija nije lojalna, ona može sutra da nas proda iz bilo kog razloga. Već nas je prodala. Kao što već i jeste. Recimo za Krim, na primjer. Mm-hmm. Da se prizna Krim, mm-hmm. a da sa druge strane oni priznaju Kosovo i Metohiju. Na primjer, postoji država kod koje je to nemoguće uraditi. To je Kina. Zašto? Ne zato što su naši prijatelji, nego zato što je to njihov interes. Zato što Kina vodi politiku jedne Kine, ima problem sa Tajvanom, sa Ujgurima, sa Kirgizima, sa Tibetom, sa Hong Kongom, sa koliko god hoćete. I Kina će principijelno zbog sebe uvek da nas podrži. To je samo pitanje, ali mi rešenje ne možemo da nađemo u Savetu bezbednosti. Ja ga ne bih tražio ni preko Kine. Naše rešenje tog pitanja mora da se pronađe u dijalogu sa kosovskim Albancima uz pomoć Evropske unije i Amerike. Tako je. Mi jedino možemo da pregovaramo sa Albancima u Prištini uz pomoć Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije, jer to su jedini mogući partneri da nađemo rešenje. Pa kad shvatimo da se ne zaluđujemo na drugoj strani, dijalog, ćemo naći rešenje. Dijalog postoji, mnogi ga ometaju. Ta ometanja pre svega dolaze sa istoka, jer istoku, a pre svega Rusiji, ne odgovara da to pitanje bude trajno rešeno. Kada imate zamrznuti konflikt, šta znači zamrznuti konflikt? To je kao kad imate zaleđeno meso u zamrzivaču. I onda dođe do nestanka električne energije i to meso se odledi. Tako i zamrznuti konflikt. Kada imate zamrznuti konflikt, kome je interes da imamo zamrznuti konflikt na tlu Evrope, na tlu Zapadnog Balkana, koji je uvek bio trusno područje. Taj konflikt ne sme da bude zamrznut, mora da bude rešen i mora da bude rešen dijalogom dveju strana uz posredovanje Evropske unije i Sjedinjenih američkih država. Onog trenutka kada se čitav Zapadni Balkan bude našao u Evropskoj uniji, ti problemi će nestati. Jednostavno, nećemo se baviti time. Postaje nebitno. Nema granica. Kada prolazite iz Slovenije u Italiju, pa nema granice. Samo piše da ste ušli u neku drugu zemlju. Nema granice, ali ima i dalje pitanja života. Životni standard svakog pojedinca je nešto o čemu mi treba da govorimo. Sve ostalo je nešto što je abstraktno. Gospodin Čormaz pominje mračan deo sveta. Tako je, to je jasno. Ali to su Evropljani napravili. Nije tačno. To je Rusija sama. To je izbor ruskih oligarha, ruskih vlastodržaca, a ne ruskog naroda. Jer ruski narod se buni protiv toga. Ova gospođa koja je ušla u program televizija, vi ste to malo pre imali kroz prilog. Ona je ušla u program i rekla je ne ratu, stop ratu. Rekla je ova televizija širi propagandu i završit će u zatvoru 5 ili 15 godina, a možda je već ubijena. E to je strašno. Na zapadu zapadna civilizacija ne dozvoljava tako nešto. Na Crvenom trgu privode građane koji pokušaju da daju bilo kakvu izjavu na temu rata. Ne dozvoljava im se da otvore usta. Čak i oni koji podržavaju Putina, oni samo odnesu sa Crvenog trga. Pa vi biste sve da pokradete. Ne postoji ko da pokrade. Pa kako vas nije sramota? Pa zapadne zemlje prvo kradu. A vi ste ruski plaćeni. Oj, kakve ima veze sa tim. Nisam ja plaćenik čovječe. Ali devalvirala je rublja. Vredi manje nego dinar. Ko krade? Vratite se sobstvenoj državi. Interesima sobstvene države. Nemojte da radite za Rusiju i za ruske kopeke. Pa malo pre vam je čovek rekao da je 18 milijardi donacija, investicija. Šta je došlo od Rusije? Ko je šta ukrao? I Rusija je ukrala srpsku naftu. Pa gde su pare preko NIS-a? Gde su otišle te pare? To su jedini lopovi. Pa gde su otišle te pare tih 18? Pa gde su? Pa ovde su u Srbiji. Narod bolje živi. Pokažite mi mesto. Veće plate. Pa pogledajte kroz zarade, pogledajte kroz rast standarda građana. Pogledajte kroz infrastrukturu. Infrastrukturu koju gradimo iz fondova Evropske unije. Vidite, evo, čovek je lepo rekao da danas narod ne živi bolje. I u Americi se živi bolje nego pre 20 godina. Znači, vi ste protiv vlade Aleksandra Vučića. Da ne pravimo širi sukob u studiju. Znači, vi kada govorite na narod, znači, vi sada radite za NATO
Ponoša zato što kažete da narod loši živi ja nego pre. Ja ne govorim za to. Pa ja sam vas tako razumem. Usred ove krize, prouzrokovano rat. Ja sam vas razumem tako. Može da bude sada medijator i da preuzme ulogu kakvu ima Beograd ne može, jer mu se ne veruje. Mislim, ne može. Mislim, može geografski. To nije posao Beograda. Mi moramo da gledamo sopstvene interese, a naši interesi su da svaki građanin Srbije živi bolje sutra nego što je živeo juče. Da bismo to postigli, mi moramo da nastavimo saradnju sa Evropskom unijom, da gledamo naše ekonomske koju izjavu. Tiče se Bugarske koja nam je zatvorila tok gasa. To će biti rešeno. Građani Srbije neće ostati bez gasa. Evo, uveravam vas. Uveravam vas kao što ni jedna druga. Pa ja sam zabrinut, apsolutno. Ja sam zabrinut, ali zašto smo došli u ovu situaciju? U ovu situaciju smo došli zato što je Vladimir Putin svojom neodgovornom politikom izvršio agresiju na svog suseda, na pravoslavni bratski narod, odnosno na narod za koji on tvrdi da i ne postoji, da su to jedni te isti, oni su Rusi. Pa kako se on obraća tom narodu? Bombama, tenkovima, granatiranjem, opsadom čitavih gradova, nedozvoljavanjem da ti gradovi imaju struju, imaju vodu, imaju hranu. To je strašno. Treća decenija 21. veka i mi pričamo da li ćemo ostati bez gasa, a neki ljudi su ostali bez krova, neki ljudi su ostali bez dece, ostali bez roditelja. Ovo što govore gospoda, razumite? To je priča koja je potpuno besmislena. U kom smislu? U tom smislu da su Amerikanci nama to radili pre nekoliko godina. O tome se radi. Znači, ne može da se kaže ovde je dobro bacati bombe. Pa radili su, pa sad to potire ovo što rade Rusi, je li tako? Pa radili su, je li to potire ovo? Pa osudite ovo što radi Rusija danas. Ali da su oni to radili. Ali NATO nije rušio kompletne gradove. Pazite, pa nije. Nemojte, ja sam ratovao protiv NATO-a, vi niste. Vi ste tad bili u Moskvi na sigurno. A ja sam bio na topu. Znamo šta smo proživjeli. Ja sam bio na topu. Ja sam pohvaljen u tom ratu od strane moje vojske. Tako da vi to šta sam ja bio i kako sam bio, nemate pravo da komentarišete malo pre ste izgubili sve sada. Porodica žrtava, sigurno se ne bi sad složile s vama. Pazite, žrtava ima u svakom ratu. Ali koji je grad zbrisan u Srbiji bombardovanje? Ja kažem da se ne može uporediti... Pa idite tamo da je nekako izbrite civilnih žrtava. Tačno je, procena je bila da će trajati 76. To je veliki zločin, gađanje televizije. Veliki zločin je... Veliki zločin, kažu gađan centar Beograda, jeste, zgrada generalštaba. Jeste. Razumete? Pa to rade i Rusi sada. Nije tačno, Rusi ruše sve. Znači sve, krenu i ruše ceo grad. Zločin je, ne, veliki je zločin nad Srbijom bio. Nije bio mali zločin. Ali ovo... Zločin je zločin. Pa znam, opravdavati jedan zločin drugim zločinom. To je zločin još treći. Znači vi opravdavate ruski zločin američkim zločinom. I ja ne kažem NATO, nego kažem američki zločin. Ovde je značka srpsko-američkog prijateljstva. I ja kažem američki zločin. Ne kažem ruski. Ali ruski zločin u Ukrajini je katastrofa. Ono što se radi, pogledajte, 3 miliona izbeglih žena i dece, pošto se muškarci bore. 3 miliona! Pa ne bori se. Nažalost, da. I moramo da budemo pošteni pa da kažemo da i u Rusiji postoji ne mali broj građana koji se sa agresijom Vladimira Putina i njegovih oligarha na Ukrainu ne slaže. Ne mali broj ljudi koji se stidi toga što Rusija radi danas. Kada pričamo o ovom sukobu, često spominjemo i to šta se dešavalo u Donbasu. I evo, recite nam vi, kakav utisak imate o tome, da li smo bili podjednako osetljivi žrtve i da li se o tome toliko pričalo prethodnih godina? Kad sam ja bio u Donbasu, tamo je svaka večera se sačula eksplozija i pucalo se. Bilo je zamračenje. Narod i po danu se nije kretao. Jednostavno, samo pošto su tada bili izbori... I nije se izveštavalo u svetu o tome? Pa naravno da nije. Nikoga nije interesovalo to. I samo su se okupljali ljudi tamo gde su bile izborna mesta. Ja vidimo i sliku, upravo. Gde su bile izborna mesta. Nigde druga se nisu okupljali. Zbog čega onda nismo imali tu stranu? Prema tome, to je bio potpuno... Ako je tako, zašto Rusija nije zaštitila svoje građane, nego bombarduje Lavov i bombarduje krajnji zapad Ukrajine? Pa sve i da je tako kako vi govorite. Zašto Putin to pre 21 dan nije rekao, nego je rekao mi izvodimo vojne vežbe, mi ne vršimo nikakvu agresiju itd. Putin je
Vi Stalin i Hitler u jednom. Najgore što se desilo čovečanstvu 21. veka. Alo bre, čoveče, o čemu mi pričate? Ja nisam telefon da ja sam vam na takav način. Malo vremena možda time da zaključimo. Pa ne mogu da verujem da čoveče niko podržava Ameriku. Na koji način može doći do primirja i kada to možemo da očekujemo? Pa ja se nadam da može danas da dođe do primirja, ali čisto sumnjam. S obzirom da su ogromne razlike u stavovima. Ukrajina insistira na tome da Rusija prekine agresiju i da napusti teritoriju Ukrajine, što je legitimno. Dakle, diplomatije su u ovom trenutku vezane ruke. Kako vidite zapravo da će? Pa u ovom trenutku niko ni sa kim ne želi u suštini da razgovara. Pregovori traju, ali takođe oni razgovaraju, ali nažalost ne vidim da postoji volja od strane agresora da dođe do bilo kakvog dogovora. U Moskvi se rešava prestanak ovog rata. Potezom jednog čoveka rat može da stane i stradanje miliona ljudi u Ukrajini i svih nas koji ćemo posredno ekonomski trpeti posledice. Jednim potezom ne bi prestalo stradanje ljudi u Ukrajini, jer počelo je stradanjem ljudi u Ukrajini, a ne ratom protiv Ukrajine, Rusije protiv Ukrajine. Počelo je tako što su u Donbasu ljudi jednostavno bili ubijani. Kao što je Kosovo. To nije istina. Ja stalno govorim to sa Kosovo. Zaista, jer nema najveći problem Rusije je što niko ne želi sa njima da živi. Aha. Kako su oni koji su bili zajedničke države, beže od njih. Hvala vam mnogo. Onda se odrecite sve da što ste učili u školu do sada. Evo, pogledajte kako se čeka da se kupi dolar, zato što ne valja u moru. Propade Amerika. A 1000 građana Rusije čeka da kupi taj propali dolar.